Evo ga, dobar skobalj. Dobar skobalj, ljudi. Doći. Sad ne znam kako lepo da ga prihvatim. Evo ga. Samo da nije opet. Evo ga, ljudi. I čao, ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas vam snimam nešto sasvim drugačije od dosadašnjih videa. Znači, danas vam snimam mušičarenje ili ti fly fishing. Znači, već drugo se razmišljam da kupim mušičarski štap, čekrk, konac i da krenem da se opustim u te neke vode. I evo, po prvi put vam snimam jedan takav video. Danas mušičarim na toplici. Čuo sam da se već javlja klen na površinu i da hoće da uzme suve mušice, pa tu sam neke već spremio mušice, kao na primjer ovo ovdje. Tačan naziv ne znam za sve ove mušice. Nisam poneo kačket pa mi bije sunce u oči, jako je sunce, a podne je. Štapiju kupio sam, kao što vidite, Fly Fishing Falcon Field 3 2.55 4.5 2.55 dužina. I to je to, jedan sjajan štap za male pare. I konac je neka četvorka, čini mi se, fluo zeleni, fluo žuti. I to je to, ljudi. Neću da dužim previše, bacam se na pecanje, znači silazim dole. Nisam krenuo po puče pa da gazim, ali u nekim od sljedećim videa možete da vidite i to. Znači, subscribeujte se na moj YouTube kanal, lajkujte ovaj video. Znači, danas je 1. septembar, večeras treba da izađe ovaj video, ne znam da li ću stići. Imam dosta obaveza danas da završavam. Nadam se da će da bude ulova, jer u suprotno neću da izbacim ovaj video. Od skoro možete da se učlanite na moj YouTube kanal i tako možete da mi pomognete. Koje u mogućnosti, znači imate 3 levela, pa možete da se učlanite. Članstva se plaćaju mesečno i to je to. Neću više da dužim, bacam se na pecanje, pa se vidimo. Evo sad ću da vam pokažem, znači vodostaj je mnogo nizak. Izvinite zbog smeća, ali tako je u Prokuplju. To me užasno nervira, ali tako je kako je. Evo, već sam čuo da se riba izbacuje, javlja se, vidim da se okreće tu. Šta sam još hteo? Da, vodostaj je mnogo nizak, kiše nisu bile skoro. To je to. Ovdje u ovom delu može i da se preskoči, bukvalno. Evo, kao što vidite. Voda nije ni za šta drugo nego samo za mušicu. Ništa, stavljamo vas na grudi i bacamo se na pecanje. Inače, ljudi, zaboravio sam da vam kažem, a to je da sad septembra trebaju da izađu 15 videa. Znači, izbacivat ću videa na svaki drugi dan, tako da možete da očekujete češće videe. Znam da vam to fali. Dosta vas ste mi pisali komentare kad će novi video, ali zbog obaveza, evo sad sam sebi rekao, moraš da snimiš 15 videa u ovaj mesec. To je to, to je neki moj challenge. Ima dosta brutalnih videa koji treba već da snimam i koji treba da izađu, tako da se spremite za neverovatan kontent. Niste vidjeli ovo do sada. Samo da svučem ovo. To je to, to je taj rad. Štap je veoma lagan, znači, evo, kao što vidite, gdje se izbacuje, gdje se okreće, znači tu je prepuno riba. Inače, nisam vam rekao, već sam pecao na mušičarski štap.
Da ne kažete sad odakle sad ta tolika ljubav za mušičarenje, ali je. Moram da siđem dole, ali ajde, rekao da ne. Moram da stanem negdje drugdje. Nadam se da čujete šta radi riba, znači tu se pred noge izbacuje. Ne zezaj, gledaj ovo, ljudi. To nije kalen, ovo je šnajder, onaj najobičniji, kao što vidite. Dalje moguće. Znači, šnajder je došao na ovo. Samo sam izvadio kontru i kad na obalu ga izvadio, jebem ti. Hop, aj tu. Vidim jednog skobalja tu. Lepog. Vidim dva skobalja. Samo da uzmu. Vidim bukvalno jato. Evo ga klenić. Došao na ovu su. Čekaj da podignem malo kameru. Znači, toliko je mali da sam ga podigao iz vode. Op, miran, mali. Ideš na puštanje. Mali. Evo ga vidite. Znači došao, kao što vidite, na ovu suvu mušicu. Op, miran. Ideš na puštanje, dečko. Mali. Ne. Dođi vamo, mali. Evo ga. Znači došao na ovu suvu mušicu sa crvenim dupetom. Ide nazad u vodu. Nadam se da se vidi. Opa. Bistro mali. Lele. Druga riba, vrati. Jesu male, ali zato jesu zanimljive za pecanje. Verujte mi, znači, dosta vas koji me gledate uopšte nemate dodir sa mušičarenjem. Ali, verujte mi na reč, ovo je
jedna od boljih tehnika za pec. Znači, jedna od boljih tehnika. Gasim mislim kamera jer je pretoplo. Majstore, može savjet? Može? Sa druge strane. Odeš s druge strane i odaljiš se malo i onda sve u taj deo bacaš. Jer s ove strane ti je dublje, s ove strane ima bolje da ti uzme nego s one tamo. Hvala. Obično kad Petrom idemo s one strane da mu se bacamo ovamo, tako te vidi i razbežu se. Pa znam, sad sam u patike pa zbog toga. Kako? U patike sam rekao pa ne mogu. Pregazi nije duboko. Ja sam u patike i ja pregazim. Dobro. Ajmo, idemo sad, evo ga, savjet, znam da je bolje tamo da se stane. Znači, znam i ja, ali trenutno sam u nove patike. Htio sam u papuče, to sam rekao još na početku, ali su mi papuče na pranje. I onda u veš mašini su a morao sam sad da izađem na vodu. Op. A vidim ovdje jedno jato, ovdje, tačno ovdje ispod. I sad pokušavam, mislim bacao sam i malo pre, ali nije htjelo da uzme. Sad ćemo, ovaj mora zabačaj da uzme. Ajmo, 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 ajmo. Joooo, izvinjam se. Promaši ribu. Promaši ribu, brate. Promaši ribu. I to mislim da je dobra riba. Sad je dobro zabačeno. Hop, evo ga. Sad je dobro. Ajde, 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 ajde. Ajde, moraš da uzmeš. Naš kakvi klenovi skobaj. Brate, ne snima se sad kad je bitno da se snima. Isključila mi se baterija. Ne. Nego se pregrijala. Evo ga, dobar skobaj. Dobar skobaj, ljudi. Dođi. Sad ne znam kako lepo da ga prihvatim. Op. Mira. Op. Možda mislim da sam ga sa strane čak što više zakačio. Jesam sa strane. A vidim tu jato celo. Ajde. Vraćam te nazad. Sa strane sam ga zakačio. Ne znam kako da ga uzmem najbolje. Ajde ovamo. Čekaj, doći. Op. A vidim tu jato celo. Ajde ovdje bolje. Opa. Dođi. Beži bre žabac. Dođi.
ne, staj. Opa. O. Evo ga. Vidi. Evo ga skobaj. Opa. Sa strane sam ga zakačio ovdje na rep. U ovom ovdje delu, znači previše ga ima, ja tu pustam jer znam da hoće i skobalj da uzme. Ima i skobalja i klena, evo ga. Kako je dobar. Ajde, ide odmah na puštenje, neću da ga mučim više. Dosta sam ga izmučio, zakačio sam ga za lećnog biraj. Ne za lećno, za repnu. Opa, ideš nazad, mali. Ajde, mali, nije mali. To je to, bistro ljudi. Ajmo dalje. Izmazao ruke sve. Jao, koliko mrzim ovo kad mi se ugasi. Znači, ugasila mi se kamera zbog ovog sunca, znači pretoplo je napolje. Ako mi verujete, ima 30 stepeni, minimum. Ako ne i više. Koji adrenalin, ljudi moji. Znači, mislim, zakačio sam ga sa strane, nije isto, ali dobro, okej. Evi ga. Evo ga. Ja mislim, on je bio najveći, evo sad je prošao tu. Ajmo. Sa strane sam ga zakačio, ali dobro. Šta je tu je? Idemo, mora da uzmem barem jedan. Ako ne, onda neki klenčić. Ovdje sam našao najbolje... Op, evo ga. Jao, klenu, on, evo ga. Spati. Ako se ovo nije snimilo, jeste, snimilo se. Nadam se da se vidjelo, znači zakačio sam ga, kako je uzeo, lepo. I otkačio mi se ovdje pred noge. A na ove male kad udarim kontru odmah idu na obalu. Znači... Evo ga. Jao, brate, ova kamera. Evo ga. Samo da nije opet za... Da me zeza neko, brate. Opet sam ga sa strane ubao. To me nervira. A uzeo je taman jedan i povukao, vidio sam kako se izbacio i samo... Ja rekao, ajde kontra i zakačimo ovog sa strane. Daj ti ovo. Moram opet odavde. Opa. Nešto da mi izađe ovdje. Opa. Ajde, dođi. Jebi ga sa strane. Dođi. Ajde opet komad. Ovaj je manji. Miran. Opa. Miran. Evo ga, ljudi. Ajde jednu slikicu da upalim. To je to. Snima se. Dobro. Ja sam mislio da sam ga lepo zakačio, ali nisam. Evo, opet sa strane. A ovaj, mislim, ne znam da li je ovaj ili jedan pored njega, povukao je, vidio sam da je tu i ajde kontra i zakačimo ovog.
Vjerojatno je slučajno bilo kad on nije hteo da uzme lepo. Evo ga. Ajde, šibaj. Ajmo, mi nastavljamo dalje. Jebi ga, šteta što je ovako sa strane. Ali dobro, eto vidite, vraćam ribu. Sve regularno. Mislim, kad sam pa ja uzimao ribu. I sami znate. Evo, neko me zove. Se ugasila jebena kamera. Evo ga. Znači, više me nervira. Evo ga. Evo ga, sad je Klen uzela. Evo ga. Daću vam. Evo ga, Klenčić. Znači, sad je lepo uzeo. I opet se nije snimilo zato što uopšte ne gledam kad se ugasi kamera, a to je razlika u 10 minuta bukvalno. Jebem. Daću vam. Evo ga ljudi. Ajmo, idemo nazad. Ajmo dalje. Akcija. Toliko mi se sviđa ovaj fly fishing, jao, ljudi. Tačno sam vidio kad je uzeo. Jebem. Ljudi, to je to što se tiče od ovog videa. Znači vidjeli ste, bilo je pretoplo, ja mislim da ima oko 30-35, tako su javili. I bio sam direktno na sunce, kačketi sam poneo, kamera mi se pregrejavala, vidjeli ste sami koliko puta mi se ugasila i nisam snimio taj baš tu kontru. Ali dobro, šta je tu je, sljedeći put će da bude mnogo bolje. Ovaj video je kraći. Iz tog razloga jer nisam imao dovoljno vremena, ustao sam malo, mislim oko pola 9, odmah sam otišao da pecam 2 sata i to je za tih 2 sata. Idem brzo da editujem, ovo večeras izlazi, znači 1. septembra i da vam najavim još jednom, znači svaki drugi dan izlazit će u 9 sati ujutru, znači samo će ovaj prvi dan da izađe večeras. U 9 ujutru očekujte svaki drugi dan novi video na mom YouTube kanalu, lupite taj subscribe, lupite taj like obavezno, šerujte kolegama i drugarima da i oni vide ovaj video, ostali videi i moj YouTube kanal i to je to. Pišite mi u komentarima ako imate neke predloge za videe i već su mi neki od vas dali brutalne ideje. Oni će dobiti pozdrav u sljedećem klipu, a ko hoće da dobije pozdrav i ko ima dobru ideju neka piše dole u komentaru i ostavljam pozdrave u sljedećem klipu na kraju videa. Ništa ljudi, to je to, idem brzo da editujem, da izbacujem i idem na posao. Pa se vidimo za 2 dana. Lovački pozdrav i bistro.